Ćao ljudi, stigli smo u Prag, u hotelu smo, smestili smo se i sada idemo napolje. Ja sam se presvukla. Hotel je pored muzeja, ja nisam zapamtila ime, ako budem se setila ovdje napisat ću vam ime hotelu. Uglavnom, hotel je stari, onaj salonski fazon. Mi smo već bili, prošli put smo bili smešteni u hotelu koji je isto bio taj stara zgrada, salonski fazon, i predratne zgrade. Jako je lepo, onako sav je kao u tom fazonu, jel te, u kakvom su fazonu te zgrade. Prošli put smo isto bili smešteni, samo što smo se zeznuli i bili smo u sobi do ulice i apsolutno nismo spavali. Tako da smo sada, uprkos vrhunskom pogledu, verujem, sa druge strane pravo na muzej, izabrali da budemo okrenuti ka ovom unutrašnjem dvorištu, jer ja zaista moram da spavam i zbog epilepsija i zato što želim da spavam. Tako da smo odabrali sobu koja nas je koštala pogleda, ali okej. Okay. To bi bilo to otprilike, javljamo vam se kasnije. Što se tiče outfita, vidjet ću vam s njim sada ako izađem u liftu. Ako ne izađem, za svaki slučaj, bela majica Zara, sako je iz H&M-a na sejlu, ulovila sam ga, uzela sam broj 42 da bi mi bio onako veći. I farmerke su H&M, preudobne su, i patike za koje zaista često dobijam pitanje, iako ovo zaista zvuči verovatno tipično, ali dobijam često pitanje za ove patike. U pitanju su Nike Riz 365 RYZ, znači 365, moje su sa Zalanda, verujem. Tako da to je to i čujemo se kasnije. Ono što je jako važno, mislim, verujem da to svako bukvalno zna, ali ja sam se zeznula iako sam to znala, znači da ne menjate nikako u centru novac, ili kad menjate da pazite da isključivo piše da ne uzimaju proviziju ili nešto slično. Znači centru Praga, full normalna menjačnica, nova, mislim, nije kao da sam zašla u neki budžak, ali ovdje se više isplati da zađeš u budžak. Naplatili nenormalnu komisiju. Znači, morate da pazite gdje menjate pare. Verujem da to svako zna, da je to prva stvar, ali nije zgorek da vam ja kažem, zato što kad se to meni desilo i kad sam rekla na storiju, seđa se da mi se javilo još ljudi kojima se ista stvar desila i koji su se vodili logikom bolje da u centru menjam novac. Međutim, bolje je, ako ste išli na ekskurziju, verovatno su i vas vodili negdje u neki zabačeni, ono, tipa neku arapsku menjačicu, da menjate pare. O moj Bože, enoga Primark. Ne vidim red ispred za divno čudo. Ok, malo pre sam rekla da nema reda u Primarku, ali mislim da sam pogrešila sam. Pokušala sam da nađem, da vam snimim svoj prvi DM, međutim izgleda da su ga zatvorili. Uglavnom, u ovoj ulici kad sam bila na ekskurziji, prvi put sam ušla u DM i kupila sam njihov šampon za kosu i balzam od breskve i manga ili nešto tako, breskva je bila. Tako da to mi je, ali su ga očigledno zatvorili. Ovaj vlog će biti 15 minuta zgrada iz Praga i par puta ja. Seli smo u restoran, sada ćemo da jedemo tradicionalnu češku kuhinju i moje omiljeno češko jelo. Tako da kad stigne, to ću vam pokazati. Restoran se zove Mincovna i on je, kako se zove ovaj trg? U centru, kao što vidite. Nisam ni znala, ja sam samo izvojila neke top restorane i odabrali smo jedan koji nam je bio blizu.
najveća gužva, ovo je bukvalno centar Praga, ovde iza mene je astronomska kula, tačnije astronomski sat. Mislim, to su videli svi koji su išli na ekskurziju, verovatno, ali ako niste, ovo je centar Praga, tačnije Stari grad. To sam ja mislila da je ovaj sat nešto više u mojoj glavi. Iza mene je bukvalno moja omiljena zgrada u Pragu. Najlepša zgrada u Pragu. Ona je tamno, tamno siva, skoro crna. Ovo je kao luks ulica sa svim mogućim brendovima Bulgarije, Prada, Zegna, svi su tu, znači, apsolutno svi, jedna onako baš luksuzna avenija. I ona je tu, od, baš od centra, od glavnog trga, se pruža, bukvalno, do jevrejske četvrti. A ovo je moja omiljena zgrada. Bukvalno, delo je skoro crno, mislim, tamno siva je, naravno. Iza su Valentino i Versace. Preko ovog mosta, gore, se nalazi sat. Tako. Znači, sat. I tu, kada se popnete, imate... Bukvalno puca pogled i meni je to lično najlepši pogled iz Praga. Sad mi smo prošli put bili tu, tako da se nećemo ponovo penjati. Taj most vam se nalazi na kraju ove luksuzne ulice, znači to ide od trga i onda je ta ulica gde se nalaze sve te brendirane radnje. Meni je preteško da učim češke nazive ulica, ne znam, znači samo izguglajte od glavnog trga, znači koja je ta ulica sa luksuznim brendovima. I onda preko ovog mosta se penjete gore, sad ću prvom da zoomiram. Nalazi se ovaj sat. I dakle, idete samo ovamo, ka tamo. I imat ćete najlepši pogled na Prag, zato što odatle, tamo je zamak i to, ali odatle vam gleda, pruža se pogled na sve mostove. Znači, sa tog vidikovca. Ma, mislim, je vodič života, ajde. Mislim da ćete se najlakše orijentisati tako što je ovaj most kod pravnog fakulteta, da? Da li sam pročitala pravni fakultet? Mislim da da, tako da kod pravnog fakulteta se nalazi most. Za Vidikovac. Imamo situaciju u hotelu, u sobi do nas. Je neki rođendan. Sada je nekih, ja mislim, 8 sati, možda nije još ni 8. Ljudi u toj sobi urlaju. To nije pevanje, to je urlanje. Ja ću prvo da vam snimim. Međutim, sada se ispostavilo da je tu i neko dete ili više dece, ne znam. Vrištanje, vikanje, haos. Obzirom na to da je Prag grad u kojem ljudi dolaze da piju i već su pijani i... Grad je prilično bučan, rekla sam vam danas već da smo mi odabrali sobu koja bi nam bila eventualno tiša, znači mi smo sada penzioneri, jel tako? Ali ovo je zaista zabrinjavajuća buka. Mi smo probali da promenimo sobu, međutim na recepciji kažu kako navodno imaju samo još jednu slobodnu sobu, ali ne mogu nju da nam daju i eto kao kažu da će ovo trajati do 9, ne vidim zašto će, ali trenutno čujem decu. Čifore u tome što ne samo što je buka, mislim, buka je na sve načine, čak se trese pod, ovde dole je onaj parket kao stari, trese se pod, tresu se zidovi. Zašto se loše stvari dešavaju dobrim ljudima koji dođu da se odmore za vikend? Zato mi je očajno kupatilo, želim da probam, ovo sam vam pokazala da ću poneti. U pitanju su Babor... Tuferi za umivanje, znači oni imaju u sebi neku substancu, sad neću ja pametovati o tome, imate na njihovom sajtu ko možete da vidite i oni se ovako navuku na prst, pokvase se, protrljaju se i skine se šminka, tako da ja to želim da probam sada, znači volim me kičmo stanju. Ok, ja ću sada da isprobam, mutirat ću ovaj deo, pustit ću muziku pošto je... da je bilo buka od vode. I onda ćemo vidjeti kako skidaju šminku. Ja imam eyeliner, imam maskaru. Potrebno se prilično raspao danas, ali dobro. Vidjet ćemo dakle kako sve to izgleda.
ovo je zapravo vrlo efikasno, vrlo je nežno, uopšte ne grebe uopšte i vrlo je impresivno. Okay, sad sam skapirala da sam pričala sve dok je radila voda. Prilično dobro, bez dodatnog umivanja. Prilično mi onako lepo skinulo sve sa lica, tako da sam zaista zadovoljna i vrlo je praktično. Ovako izgledaju sada. Tako da, ovo je zaista super stvar. Idem da nastavim da skinem lepo šminku i idem da spavam. Jako, jako sam umorna. Vidimo se ujutru. Dobro jutro, ljudi. Samo da vam snimim ovo dobro jutro. Aparat mi se noćas, stavila sam ga da se puni, međutim, on se iz nekog razloga nije dobro napunio i moram da ga ostavim u sobi da se puni. Mi ćemo sada da idemo na doručak. E sad, mi smo mislili da imamo doručak u hotelu, da smo uplatili, međutim, kao ispostavilo se da nismo. I doplata doručka u hotelu je 18 evra za dve osobe, znači 9 evra po osobi, što je previše, zato što ovdje ima, imate mjesto gdje možete da odete da doručkujete. Mi smo to radili prošlog puta kad smo bili i idemo sad na isto mjesto. Zove se Cafe Factory i mislim da tipa 6 ili 7 euro vam košta doručak i dobijete bukvalno onaj hotelski doručak sa, meni se čini, tipa kao neograničenom kafom ili nešto slično, znači na tenjeru dobijete sve. Ja ću to da snimim telefonom i ubacit ću vam klip da vidite, zato što je to, mislim da je to vrlo korisno i zanimljivo, verujem da to postoji u više evropskih gradova, nije to verovatno slučaj samo u Pragu. Tako da ću ja da ostavim aparat ovdje da se puni, da idem da doručkujem i da se vratim, da se spremim i onda idemo dalje. Ok, znači izlazimo iz hotela, najbrže moguća odjava, imali smo problem, mjesto na kom smo trebali da doručkujemo nije radilo, tražili smo drugo mjesto, u tom drugom mjestu smo čekali doručak skoro 45 minuta, zbog toga smo bukvalno došli u sobu 11:30, iako smo imali late check out u 12:00, upravo je prošlo i tih 12:00, tako da moramo da idemo, ja sam katastrofalno se brzo našminkala eyeliner, bože mi pomozi ako me danas neko sretno u Pragu. Imajte na umu da sam pod velikim stresom, tako da moramo sada da idemo iz sobe, znači, haos. Moram da nastavim da se spremam u kolima. Došli smo do ovog dela gdje je ovaj zamak i katedrala. Sam sigurna da li se to zove Praški grad. Dozvolit ću sebi da lupim, jer dosta naziva ovdje ne mogu da zapamtim zato što mi je jezik onako baš težak zaista i mnogo je nelogičan i totalno je suprotan našem. Neke reči koje mi koristim ovdje imaju neko totalno suprotno značenje i sad je zanimljivo što tražimo parking i pitali smo jednog čovjeka da li možemo se parkiramo ovdje pošto ne možemo, prevedemo znak i on je rekao da možemo, danas je nedjelja i parking je besplatan i onda smo pitali dve djevojke koje su prošle pošto za svaki slučaj, jer ipak Česi su Česi. Pitali smo dve devojke da li možemo da se parkiramo ovdje, da nam i one prevedu znak i oni su nam rekli da moramo da platimo. I sada moramo da tražimo treću osobu. Želimo da pitamo i nju za svaki slučaj da li smemo da se parkiramo ovdje. Pošto nije baš neka velika gužva. Pa ono kao, da li je otvoren parking ili nije. Stay tuned. Jedna zaista olakšavajuća okolnost u Pragu je što svi, apsolutno svi pričaju engleski, tako da je prilično lako iskomunicirati. Ko na ekskurziji nije imao ovakvu fotku katedrale, bukvalno da li ste i bili na ekskurziji, znači kogod je imao aparat na ekskurziji slikao je ovako katedralu u ovom kadru. Dakle, ovo je deo gdje je u suštini zamak i onda se ovdje nalazi ova gotička katedrala koja je stvarno impresivna i prilično je tamna. Nekako većina tih katedrala se boji ili se skida sa njih ovaj sloj koji je potamni vremenom i oksidira, ali ona je baš tamna, onako prilično je crna. Ok, sad ću da se ispravim. Hrad je zamak, castle zapravo, znači nije nikakav grad. Ono što je zanimljivo je da ovdje gdje je ovaj Praški zamak,
ceo kompleks je veliki 70.000 kvadratnih metara i to ga čini najvećim, bukvalno najvećim tim, da kažem, mislim, piše, naravno da sam pročitala, da se malo informišem, najvećim takvim tipom građevine, znači takvim kompleksom jednog zamka na celom svetu. Tako da to je prilično impresivno. A ono čega u Pragu definitivno imam mnogo je Starbucks. Ja ne znam koliko sam Starbucks lokala videla i čak evo i ovde gde je zamak imate Starbucks da popijete kafu. Znači ovde gde je ulaz u kompleks. Tako da Starbucks je apsolutno na svakom koraku u Pragu. A inače ja sam takođe prvi put Starbucks probala kada sam bila u Pragu. Tada je to za mene bila apsolutna senzacija. Starbucks terasa je zauzela bukvalno najbolje mesto. Ja ne znam stvarno ko im je ovo dozvolio, ali zamislite, inače ne radi terasa, ali zamislite da radi da pijete kafu ovde. Mislim, top. Ono što sam primetila je da u Pragu ima jako puno osica iz nekog razloga i jako puno paukova iz nekog razloga. Ne sviđa mi se ni jedno ni drugo. Desilo se nešto mnogo zanimljivo sada, tako da moram da ispričam. Par se slikao i zamolili su nas da ih slikamo i ja kao, hajde ja ću, mislim, ne možete bolju osobu da izaberete od mene, znači ja se trudim za vaše slike. I imaju isti telefon kao ja i onda sam ja videla kako su namestili telefon. Znači, ako im iPhone 11, možda će ovo biti korisno. Zadnja kamera, portrait mod i natural light. Ja u životu to nisam isprobala i bukvalno su mi ljudi otvorili oči da napravim s telefonom ekstra slike. Znači, ja sam u mraku sad, znaš? Bukvalno sam u mraku. Uglavnom, ja sam ih toliko slikala da je na kraju devojka bilo fuzonu kao, pa dobro. Ja kao, ne, nije dobro. Znači, moraš da imaš 100 slika da bi izabrala jedno dobro, znam ja. Tako da imali su sreće što su našli mene danas, jer su im slike top. Čenana. To bi bilo to za ovaj vlog. Završavamo ovde i krećemo kući. Meni, nažalost, malo pre nije bilo dobro, tako da završavamo snimanje i završili smo ovo putovanje. Izgledam katastrofalno, ali šta da se radi. Bili smo do Teska, kupili smo neke slatkiše, kupili smo neke kobasice, neko meso i tako neke stvari koje volimo da jedemo odavde, knedle naravno. I to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali, ne zaboravite da lajkujete, ne zaboravite da se pretplatite na kanal, pa se vidimo u nekom od sledećih videa. Ćao!